Nekoliko puta smo skretali pažnju poslanicima vlasti da kada govore o opoziciji, a i danas se to ceo dan ponavljalo, da izostave Srpsku radikalnu stranku. Možete, kada govorite uopšte o opoziciji, mi smo jedina prava opozicija vlasti i mi ne želimo da budemo svrstani u ovu opoziciju novog DOS-a. I zaista smo vas lepo molili, mislite o nama šta god hoćete, govorite o nama šta god hoćete, ali nas ne možete da govorite o Ljotićevcima i da tu svrstate poslanike Srpske radikalne stranke. Ne možete da govorite kao malo pre kad se govorilo o Dušanu Pavloviću i o njegovoj ideji oko besplatnog i obaveznog srednjeg obrazovanja. I znate da se mi srpski radikali zalažemo za upis na fakultete bez prijemnog ispita. I to smo rekli svima. A taj Dušan Pavlović, potpredsednik Dosta je bilo, je pre tri dana izašao u javnost sa svojom kolumnom na nekom svom blogu, gde je rekao da u Srbiji 35% dece mogu da polože prijemni ispit, zato što su to deca bogatih roditelja, pa bogati roditelji, kako je rekao, mogu da stvaraju radne navike svojoj deci i oni mogu da ih podstiču da uče, a kaže, deca iz nižih slojeva ne studiraju, njihovi roditelji im ne stvaraju radne navike da uče, njihovi roditelji nemaju pare da im plaćaju, a u suštini je on tvrdio da treba da se plaća, da svako plaća visoko obrazovanje, i to na jedan zaista skandalozan način, gde je razdvojio bogate i siromašne. I zamislite šta misli Dušan Pavlović i Dosta je bilo. Ko je bogat, on je i pametan, ko je siromašan, nije. Pa neće biti taj tako. Ministar Mladen Šarčević, izvolite.